mesna zajednica, Gnjilan je malte najbliža mesna zajednica gradu, naravno tu je i Poljska Ržana, to su znači mesne zajednice koje mogu i za 10-15 minuta da znači meštani dođu pešice do grada, kolima je to mnogo bliže. Što se tiče same organizacije mesne zajednice, moram da kažem da predsjednik mesne zajednice, koliko god on bio ambiciozan i dobro organizovan, ne može sam da vodi jednu mesnu zajednicu. Ipak je tu savjet mesne zajednice, ipak u jednu mesnu zajednicu mora da bude uključeno više ljudi, da se čuje više mišljenja i naravno sa cele teritorije mesne zajednice da se sakupi što više problema kako bi naravno moglo da se iznađe rešenje i da se jedno po jedno rešava. Što se naše mesne zajednice tiče, savjet mesne zajednice ima 10 ljudi, znači ne mogu da kažem da se često sastajemo, ali smo u kontaktu telefonom, znači non stop i viđamo se i čujemo se, tako da eventualne probleme svi zajedno, znači rešavamo, svi smo upućeni u to, pišemo zahteve javnim preduzećima šta nam treba, tako da godišnji plan svi zajednički pravimo, tu obavezno imamo jedan ozbiljan sastanak gde od lokalne samouprave, znači dobijamo obrasce koje popunjavamo, to je taj godišnji naš plan, šta planiramo, šta je prioritetno da se uradi tokom godine i naravno planiramo i finansijska sredstva što za tekuća održavanja, što za neke investicije ili za neke planirane manifestacije.